Nevena i Anastasija na sceni, Nevena na poziciji 1, Anastasija na poziciji broj 2. Nevena iz Raniluga, sa Kosova i Metohije, tu su je tata i prijatelj. Dobrodošli. Ovo je izvorna pesma koju je ona pripremila sa Anom Bekutom, njenom mentorkom. More, sazda se crni oblak. Stari tradicional narodne muzike. Vaša ćerka baš ovu muziku peva, vežba? Peva, peva, peva. Jer to je nešto, ona kao mlađa počela još iz osnovne srednje kao škole? Mlađa, kao mlađa, da. Je bilo neko kulturno umetničko društvo? Bilo, bilo je. Odlazimo iz Raniluga za Alibunar. Tu nas očekuje Anastasija Okolišan, Kiselica, 20 godina iz Alibunara. Tu su tata, mama i sestra. Ko divlja lolo, izmišlja mi ludilo sa bolom. Mahnita telo, a ti samo sediš veče celo. Ko divlja lolo, mene nema prvim avionom. Tvoja ruka s mojim kolenima slaže. Da, evo vidite navijački tim Anastasija bez J, dobro poznati navijači, oranž boja, dominantna, i na sceni ovde u backstage-u Alibunare. Stalno pišu Beograd, ona devojka iz Alibunara, tako? Dobro, da vidimo što je radila sa Đorđem. Uno beso, šalji mi i kreći, vodi me. Tamo ne trebaju reči, uno beso il un beso. Ma kako se već kaže, nije bitno kad se tvoja ruka s mojim kolenima slaže. Uno beso, uno beso, šalji mi i kreći, vodi me na ono mesto. Nama tamo ne trebaju reči, uno beso il un beso. Ma kako se već kaže, nije bitno kad se tvoja kad mojim kolenima slaže. Dobro, hvala, hvala. Idemo dalje, ponovno se vraćamo do Raniluga, Kosovo i Metohija, Nevena Marković, peva Takni me takni, Snežana Babić Sneki, malo sa rukicama, koreografiju, se sećate? Da, nismo vežbali da bi mi ovde ponovili, ali bitno je da ona to radila. Joj, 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 još malo mili. Kraj.
dobro, lepo. Šta kaže komšiluk? Šta kažu u Ranilugu? Ba, svi zadovoljni. Jesu, a? Jesu, majke. Da, da, dobro, pa eto, da malo, ovaj, što se kaže, predstavlja lepom svetlu naše sa Kosova i Metohije. Čuli smo i to, hvala Nevena, tri glasa. Imali smo jedan igrokaz između Ceci i Bosanca. I ekskluzivna prilika da vidimo taj duet. Zivankare, tu maj sarota. Ovo je rumunska pesma, tako? Mja da tuate vjaca peseka. Buzele tale tuška mjera, okite umak putjera gura tam da fiorče maj fakotka ma. Če maj fa kutka ma omoj. Au, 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 au. Kaži mi, kako se zove ova pesma? Zivan kare tu maj sarutat. A znači šta? Dan kada si me poljubio. Ozbiljno, čestitamo. Hvala, hvala. Zivan kare tu maj sarutat. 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 Ja sam učio drugačije, ne rumunski, onaj drugi deo. Prema Konstanci, ne znam ovaj. Nu credam că sunt dragoste. Dar inima nu pot să opresc. Buzele tale tu scamiera, ochii tăi mă putera gura ta de fi orice mai făcut ca mă omor. Au, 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 au. Buzele tale tu scamiera, ochii tăi mă putera gura ta de fi orice mai făcut. Bosa, jel? Da. Evo drugi glas za nju. Dobro. Bine, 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 bine. Mama, dragost ide tine. Tu vam daj de rurde ka. Au, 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 če sam aza. Aj. Da vidimo. 3, 4, 5, 5, 4. 5-4, 5-5. Imamo 5-5. 5-5. Tako malo, devojke, do direktnog prolaza, ali na naše možda zadovoljstvo imat ćemo priliku ponovo da čujemo ovu pesmu koju smo sada čuli od devojke pod rednim brojem 2, jer će je izvesti u baraž. A pevale su nam Nevena Marković, Kosovo i Metohija. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Podsjeti nas odakle dolaziš sa Kosova. Ranilug. Ranilug je u pitanju, dobro. Ana je... bila, jeste tvoj mentor, radile ste, dok je Đorđe radio sa ovom mladom devojkom Anastasijom, Okolišan, Kiselica, koja nam dolazi iz Alibunara. Hvala vam se vam, dobro reče. Dobro, samo još jednom da podsjetimo, Anastasija, matern jezik ti je rumunski, ili tako? Tako je. Da, dobro, možeš da peješ na rumunskom. I to je to. Mislim da kažemo i gledalcima da je ovo jedna poznata rumunska pesma, ili tako? Pa jeste. Narodna, jel? Jeste, narodna. Šta znači ovo u prevodu? Zivan kare tu maj sarutat. To je dan kada sam, sad kako bi se to pravila, ili zaljubila ili... Dovoljno. Tako. Dovoljno, hvala. Čim si zaljubila, to je to. Simpatično. Dobro, ajde da čujem. Mili, izvoli. Odlično. Veselo, iskreno, mlado. Moram da čestitam mentorima na odabiru pesama, jer to je tačno ono što nekako vas prikazuju najbolje moguće na svetu.
Dobro. Moram da kažem samo za kandidata broj 1, ima strašno prodoran glas i trebalo je pojačati matricu, jer ona će na televiziji toliko da jako ono zvuči. Reguliše se. Da, ne znam, samo mi je to zasmetalo, pokazao sam, daj dignite matricu da se ona utopi u to, ali ne, ti si sve iznela kako treba, svaka čast. Obrve su top. Da. Inače, Nevena je u prvom polu ispala, je tako, pa smo je vratili i evo je, boga mi, tu je, evo u baražu. Bori se za četvrti krug, Violeta. Ja ću isto kratko, meni su se dopale obe devojke i baš me onako osvežilo, što reče Mili, bravo za repertoar. Nevena, pogotovo prva pesma, fantastično si je otpevala. Hvala. Jako mi se to sve sviđa i takni me, takni, ok, lepo, ne peva se stalno, ali u prvoj si bila fantastična. A Anastasija, ti tako sa tim tvojim stylingom i baš mi je drago da si pevala rumunsku pesmu. Ne peva se to, mislim da smo jednom imali u takmičenju jednu takmičarku, ne znam kod koga je bila. Tako je. Pevala je isto rumunsku, vlašku, takmičku. Imali smo i onog dečka jednog. Imali smo Rumuna, da, koji je pevao na rumunsku. Jasno, jasno. Ja se to nešto ne sećam njega, ali te devojke se sećam, ali ovo mi je bilo baš onako simpatično. Dobro, Svetlana? Pa ja sam dala glas i jednoj i drugoj kandidatkinji, što se prve kandidatkinje tiče, lepo, veselo. Potrudila si se, ono što je poenta da nas malo razgališ, ovaj deo je ovamo za kritike i za ovaj sitna crevca, to ću da prepustim. Što se kandidatkinje broj 2 tiče, pa veselo, vedro, razigrano, razdragano, čestitke. Dobro. Hvala. Ajmo, Maro, generacija moja. Meni su ove, joj Bože, s kim ja sedim? Nego s kim si ti generacija? Da, s kim sam ja generacija. Meni ovaj par bio ništa više ili manje od dobro. Nije mi ništa bilo wow. Kandidatkinja broj 1 je pevala lepo, ali mi naprosto mi se nije dopao taj tvoj vibrato koji si gurala svuda. I onako je usitnjen i nije mi tekla lepo ta tvoja interpretacija. Okej je, dobro, ali mi nije bilo wow. Kandidatkinja broj 2, dobro predstavljanje, dobar kostim, opredelila sam se za tebe večeras, prvenstveno zato što mi je taj, pogotovo ova prva pesma, pa kao nešto mi je bila zanimljivija od ovog programa kandidatkinje broj 1 i zaista smatram da niste ni kec, a ni dvojka pevale večeras, dakle pevale, ne nastupale, ne igrale, ne veselile, za direktan prolaz. Redu, dobro, hvala. Boske. Hvala lepo. Meni je prva bila odlična. Našto prva pjesma je zato što je to stilski dotjerano, stvarno divno i jedna melodijski složena pjesma sa ukrasima koji ne trpe ništa sem ono što je Kosovo. I bravo. Druga pjesma je bila vesela i svi smo bili razdragani. Što tiče druge kandidatkinje, prva stvar... Glas, mali, ništa. Voliki. Što bi rekli kod nas, toli pacni. Nema od tog glasa da radiš posebno na njemu, da probaš da otvoriš te vokale, da to izađe i to. Prva pjesma, ovaj Beso, imam ja druga Beso u konjicu, pozdravljam ga. Uno Beso. Ma ništa se nije razumjelo, ali ništa. Pa i to Uno Beso, ništa nismo razumijeli. Bar ja. Nema veze da li znam pjesmu ili ne znam pjesmu. Ali nisam, jesi ti pjevala na srpskom jeziku? Na srpskom. Drugo je na rumunskom. Drugu sam shvatio šta je. A prvu nisam razumio, ali ništa. Ništa je. Zapisao sam, ma kako se... Ma ne znam, ma ništa. Druga pjesma, pojde može i tako, ali je bilo puno falša. Prva je na španskom. Prva je na španskom, da. A druga pjesma je bila dosta nesigurnosti, našto drugi put, već si izgubila snagu, već si izgubila naboj, ali nemaš ni čim da daš. Tvoj glas je ovoliki. Mislim, to nisi ti kriva. Takva ti je boja. To je isto što sam ja volio pjevati u životu, pa kad negdje popijem u kafani, uzmem mikrofon i kaj, sviraj bolje harmoniku, nemojte bijemo sad. Eto, to je to. U redu, hvala vam zaista. Šta je rekao? Snežo? Hvala. Nevena, ti si večeras pokazala da si jedan ozbiljan potencijal. Ja sam rekao ono što tebi kad uzmeš gitaru kažeš. Da si ove dve pesme diametralno različitog stila donela onako kako to treba.
I negde sam sigurna da si u pravim rukama i da s tobom može da se radi da ti budeš baš, baš prava pevačica. I ja ti to od srca želim i nagradila sam te baš onako od srca. Da ne ponavljam ovo što je Bosanac rekao za tu prvu pesmu, mene si naježila. I hvala ti na to. Što se tiče kandidatkinje broj 2, nagradila sam te u trećem krugu zbog tvog performansa, zbog tvog lepog nastupa, divno si me zabavila, pogotovo kad je druga pesma u pitanju. Ali što se pevanja tiče, moraš mnogo sa svojim mentorom da poradiš, da eventualno nešto promeniš, vi ćete to u ostalom sami znati. Ali ovo večeras ne mislim uopšte da je bilo u redu da budete egal vas dve, jer je velika razlika kad je pevanje u pitanju. Ja ti stvarno želim svu sreću. Hvala. Dobro, Đole, da čujemo tebe. Znači, naša svađa je urodila plodom, ja samo to mogu da kažem. I uvijek je dobro kad se iz svađe izrodi nešto dobro. Imali smo neku malu raspravu oko nekih stvari, to smo jako brzo regulisali. Ja bih se zahvalio Milici Todorović na original matrici koju nam je dala za Uno Beso. Nije to toliko katastrofalno kao što Bosanac kaže, veruj mi. Ali jedna stvar stoji. Artikulacija je nešto na čemu ćemo morati da radimo ukoliko nam Popović i Bog daju da prođemo dalje. Artikulacija i dikcija. To mora još više da se otvara. Kapiram tremu, kapiram sve. Međutim, hoću da te pohvalim što žiri nije rekao, naročito ovi kritizeri. Ti si imala nešto što je onako vrlo problematična koreografija kad je u pitanju vazdušni stub. Ali si ti to iznela, izdržala do kraja i svaka ti čast na tom. Hvala je ponovno. Ana? Ja bih najprije da se zahvalim Dejanu Aksiću, našem kolegi, koji na ovoj matrici za pesmu More sazdade se crni oblak, za moju Nevenu, za koju moram da kažem da se ona mnogo trudi, da je vredna, da vežba i zaista napreduje iz kruga u krug, te eto, nekakve preporuke našem šefu parade da te uzme u obzir u baražu, jer si zaista... A kako da je ne uzme u obzir, ona ima 5 glasova. Ja nisam dala 6, ali to ne treba da se dovodi u pitanje. Ne, ne, kažem kakva je Nevena kao osoba. Stvarno se trudi, vežba, uči, napreduje. A ovo što je večeras pevala, bolje ne treba, niti može. Tako je. Dobro, dobro, vidjet ćemo. Mislim, težak je baraž, mnogo dobrih pevača. Evo, već sada vidimo da ima. Pa vidit ćemo kako će to da bude. Sanja, izvoli. Da, da, prvo zavisi od toga kako će oni otpevati, onda šta će Saša Popović odlučiti, jer znate da on donosi zadnju kada je baraž u pitanju. Devojke, 5-5 je sasvim u redu, tako da možete da odete zadovoljne, ali da se ne opuštate do baraža, može? Hvala lepo svima još jednom. Hvala, uživali smo. Vi znate da mi zajedničkim snagama uvek ovde priželjkujemo šestice. One su nekako pečat ove emisije, zašto tako ne bi bilo u nastavku.